Brat je brat, ali šta raditi sa njim kada mrzi sve što si postigao, kada prezire sve što imaš i misli da ono što je tvoje treba da pripadne njemu? Zašto mrzi brata svoga kada treba da ga voli kao sebe samog? Zavist izjeda čoveka, naročito kada sam ne može da ostvari ono što želi. Zbog nemogućnosti da podigne sebe, on bira da uništi drugog, da bi na taj način bio iznad njega. To je čudna igra sudbine, u kojoj uspešni brat želi da pomogne, a neuspešni želi da uništi. Onaj koji mrzi pobeđuje, jer je lakše uništiti i osujetiti, nego izgraditi i popraviti, što dovodi do pitanja: da li vredi spasiti čoveka koji ti želi zlo? Da li vredi biti sa nekim ko je toksičan samo zato što ste u srodstvu? Na površini odgovor je jednostavan. Prljavština treba da se spere sa ruku. Korov treba da se počupa sa njive. Ali opet čovek nije ni prljavština ni korov, koliko god da je neko loš. Srodnost čini da nekoga ipak prihvatiš, iako znaš da je najbolje da se skloniš. To je problem koji se javlja u mnogim porodicama i odnosima. Logički, mi razumemo da takve ljude treba da uklonimo iz života, ali ipak da bi do takvog koraka došlo, često se čeka da se čaša prepuni, jer se nadamo da se nešto može promeniti.